Novi vrtić biće izgrađen u naselju Tivol u neposrednoj blizini već postojećeg vrtića, rečeno je na sednici Skupštine opštine Ruma, na kojoj je usvajan budžet za novu 2021. U ustanovi za predškolsko vaspitanje i obrazovanje Poletarac u Rumi, u okviru koga će ovaj vrtić i raditi, kažu da s nestrpljenjem očekuju realizaciju ove investicije. Do sada smo imali problem jer deca koja žive neposredno u kockici zbog malog prostora nismo mogli da primimo svu decu, pa su deca odlazila u druge objekte u našem gradu, tako da će sad imati bliži vrtić i bit će im bliže da se druže sa svojim vršnjacima tamo gde su odrastali. A posebno što je to mlado naselje, ima mnogo mladih bračnih parova. U novom vrtiću biće formirano novih 8 grupa, u okviru kojih će biti formirane i 2 jaslene grupe. Svakako veoma značajna investicija koju očekujemo, to je izgradnja objekta za predškolsko vaspitanje i obrazovanje Kockica 2, čime ćemo dobiti 8 grupa gde ćemo imati smeštajne mogućnosti za prijem još 200 polaznika predškolske ustanove i time definitivno rešiti onaj dugogodišnji problem, a to je hroničnog nedostatka mesta u predškolskoj ustanovi. Uz realizaciju i drugih kapitalnih projekata, realizacija ove najveće investicije za ovu godinu je moguća samo zahvaljujući budžetu, rekao je obrazlažući ovu odluku predsednik opštine Ruma. Tu smo predelili i finansirat ćemo iz svog budžeta 131 milion dinara, izgradit ćemo objekat pored postojećeg objekta, to jest u sklopu vrtića Kockice 1, objekat Kockice 2, prostor za novih 8 grupa, ako sam dobro obavešten, za novih 200 dece i na taj način dugoročno obezbediti smeštaj sve naše dece u vrtićima. I to je projekat koji ćemo isfinansirati iz ličnih sredstava, projekat najveće vrednosti koje smo planirali za narednu godinu od 131 milion dinara. Izgradnjom novog vrtića će deca koja su bila na listi čekanja, a kojih je bilo oko 20-ak, biti upisana, što znači da će za sve mališane biti mesta.